U toku pretres nedelje došlo je do komentare sanja Dejanove porodice, te je jedno od pitanja glasilo: zašto si rekao da je ona za sve kriva i da je Biljana u pravu? Pitao je Đedović. Keva je rekla za Dalilu to šta treba da se desi, pa su se dešavale situacije gdje oni donose onoj tamo stvari i sve. Unose stvari Davidu i obraća se Davidu, a ne meni. Ne obraća mi se što smo se David i ja posveđali. Sestra me se javno odrekla, a baba mi se nije javljala, rekao je Dejan. Ja njemu, kad sam govorila da ode da popriča, da ja ne moram da budem tu i da ne bih bila prepreka, on je rekao da ne osjeća da treba da ode i da ne želi da sedi u kući u kojoj se ja pljujem. On je meni uvek govorio o tom nedeljnom ručku, zato mu je i nedelja najgori dan. Ja sam uvijek bila veštica i vračara. Ni naš mozak nije mogao da stvari takav moment. Bila je sprnja da će da okreće prase kad dođem ja u veternik. Rekla je Biljana da su ta vrata za nas uvijek otvorena, ali to nije bilo tako. Biljana je uvijek bila više na strani Davida i njegove bivše nego na našoj strani. Mene kad otac nazove i pita da li smo gladni, da li nam trebaju pare, pa kad kažem da ne treba ništa, ja mu kažem da mi je čudno da se moj otac brine. Rekla je Dalila. Komentarišite šta vi mislite, ko je u pravu. I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!